To je jedna nauka. Matematika. To je prava nauka. Matematika. Tu se uči da se misli, da se broji, da se meri, da se množi, uvećava, da se deli i smanjuje, oduzima i dodaje, da se znade, da se piše, šta je veće, šta je više. Drugačije, osim ovoga x-a, ovdje kako nazvam. Znači, bilo kako crtanje, prekrcavanje ništa, smatra se netačno, dobro? Razumeli ste, molim vas, ispustujte ovo, jer onda nema svrhe ovo, jer što smo radili. I kaže ovaj, za popunjavanje, na kraju kad završite, koristite hemijsku olovku ili plomastu. Znači, dobit ćete hemijsku olovku i lenjer, svi učesnici će dobiti, ja ću vam sada podeliti svakom po jednu hemijsku, sa kojom ćete na kraju, po završetku takmičenja, preći hemijskom odreći. Tu se uči da se misli, da se broji, da se meri, da se množi. Tako će Kirgur, možete početi, dobili ste materijale, pročitajte, pažljivo radite, imate vremena, 120 minuta da se uradite. Želim puno uspjeha, radite polako i smirno. Šta je levo, šta je desno, šta je ispod, šta je iznad, šta